Možda mi one Severine malo žalka izašla, jebemo, mater, meni je žalka. I meni je. Ali vidiš, ona je isto napravila glupost onaj dan, ona je mislila ispod frajera, u stvari popljuvala je sama sebe i Ervina i sve. Mm. A nije ni malo loša cura. A nije mislila tako, ona je mislila sasvim drugčije. Mm. Jer pazi, to ti je najgore, ja sam njoj rekao, zlato pišeš govom za pečat, to sam njoj ja rekao. E to je.